Muzičarska familija koji sviraju svi duvački instrumente i moj dedo i pradedo je počeo sa zurla, na osmanlijska otomanska muzika na mehter. Oni su počeli da sviraju sa zurlama, pa počeli smo i saksafon, klarinet i truba. Tako da mi svi smo poznati kad kaže u Makedoniju ili negde drugo mesto u Balkanu, a guševi, svi znaju da mi smo duvači, trubači, klarinetisti i saksofonisti. To je. Da. E sad, kako je to izgledalo, u stvari, tvoje početak tvog interesovanja? Kako si se zainteresovao za muziku? Pa to ide sam, znaš, unutra vidiš da tvoj oca ide da svire svadbe negdje ili koncert, obuče se sa kostumom, sa kravatima, gledam kako i kažem, a to je dobro, znaš, a ja sam veoma kažem, kad će porastem, da li će da budem i ja tako da se spremam, znaš. Ja sam uzeo, vidim, otac se briči, znaš, ja sam uzeo neko i ja sam se osekao ovde kao klinac. I otac kaže, imaš vremena, bit će i to, kaže, samo će i to, voliti. I mi je uzeo neku trubu od plastika, znaš. Plastična truba, kaže, vežbaj, vidim, ne zvuče kao originalna truba, nema zvuk. I ja sam ušao, znaš, kako kažete vi, vetirna, gore. Komode. Vitrine. Da. I uzeo, ukačio sam da uzmem ovaj truba, uzeo sam, malo je padao, ali ja nisam usrdao kao mali, da ne kažem, sam se skrijao. I uzeo sam, počeo sam da duvam, da mome kaže, tate si, kako si uspio da uzmeš? I kažem, sam se penjao, znaš, na kauču gore, uzeo sam, kaže, sviraš? Kažem, i tato kaže, on ne svira, ja čujem, kaže, samo zvuk vade, kaže, neki strašan zvuk. I tako sam počeo, znaš. Ima još neko, da kažem, za Ferus Mustafov, on je bio jedino vinoven što mi je napravio prvi album na 11. godini, Džambo Agušev, Džambo 11. Kad je došao, mi živimo familijarno sa Feruzom, i ona došao kod nas i čuje kad sviram, kaže, da li on svira? I Džemal kaže, moj otac, pa ovde gore kaže vežba, on zove ga napor. Ja izađem, znaš, kad vidiš Ferusi, onda znaš ko je, ja sam znao, i počneš da se treseš, kažem, kako će da sviram sad. Ja sam opet počeo, zavrtio, znam, počeo da sviram. Kaže, Džemal, ovaj će da ga uzmem za Skopije, mora da dođe, kaže, mnogo interesantan da mu napravim neki album. Kaže, da budem ja gost, da vidam sa Džambom. I tako uzemo je čovjek, otišao sam tamo i počeo čovjek da radi sa mnom, radili smo puno. I imao jako interesantno nekoj tema. I on kaže, pravim ti nekoj muzika, ti idi spavaj, znaš. I ja otišao sam u studio, tamo spavao sam. I onda me razbudio, gotovo, vika, Ražman, stani da sviraš. Čovjek pokaže, ne možem da pamti. Sviraj! Ne mogu da sviram. Sviraj, nemo, kak me zalepio jedna šama. Sviraj, znaš kako brzo sam shvatio. Odmah sam počeo na brzine da sviram, kaže, tebi ti treba to, kaže, i da radiš. Mene bi je strah da ne povtori još jedan put i odmah sviram sve. I tako sa Ferozom nosim se noći i on je jedan od te ovinak noć sa sunđanom sada. Počeo sam, otac je, mi je rekao, mora da učiš, kaže, škola je škola, znaš. Drugo je da ideš na put, kaže, za zatvorene očima, drugo je da vidiš, znaš, to je, vika, dobro i pomoć za tebe. Ovo ti je plus u životu, neko minus. I ja sam počeo na nižem muzičku strumicu i otišao sam išto sredno u Štip. Počeo sam fakultet prva godina kod Vaso Risto u Skopije. I onda Ferus, opet Ferus, zove... Imam turneju, kaže, imam 30 koncerta, mora da dođeš, kaže, sa mnom, kažem, kako moram, ostaje, ja ću da sledim, kaže, javit ću sve, da znaš, ti dolazi sa mnom. I ja
kad sam počeo sa Ferus na turnejama, tamo, vamo šetaš, vidiš novosti tamo i školu smo ostavili. I tako. Mi kad smo sastavili orkestar, prvo smo bili, imao puno takmičenja u Makedoniji. Imao Kumanov, Roma, Trubaves, imao Pećevo, imao u Skopije, sve gde. Hvala Bogu, uspjeli smo da uzmemo svi onaj prehari i nagrade u Makedoniji. I imali smo jedan drug iz Slovenije, Goran. Goran Tašević. On je najgolem vinoven što smo bili vimi u Guća. On je napravio sve dokumente, kaže, brate, mora da ideš tamo, tebe da te vide tamo. Kaže, u Guća ima puno orkestri, kaže, brass bendova, kaže, mora da idite vi, kaže, zvučite drugo. Kaže, mora. Kaže, malo, beži tamo i sve to ima puno orkestri, šta? Čuj me, brate, ja tamo te deklariram i ti ideš sa svoj orkestar da sviraš. I ajde, shvatio sam šta je i počeli smo mi 6 mjeseci smo se spremali sa orkestar. Kući je, znaš, sve smo napravili. Ja sa mnom 3 mjeseca nisam izašao od sobe. Izađem, samo jedem, iđem unutra opet, samo slušam Gucci pred tog šta su svirali drugi trubači, šta su napravili, pratio sam šta kako. I odlučili smo da napravimo nešto drugo. I tako smo otišli u Guću i napravili smo nešto totalno drugačije i bili smo interesantni i hvala, uzeli smo nešto. Kažem opet, Goran mi je pošao puno muzike da slušam, da slušam, da slušam i dolazim do nekoj, ne znam koji je, nekoj crnac, gledam kako se zove, a Dizzy Gillespie. Nemam pojma ko je, znaš, tada nisam znao ko je. Sam samo čuo, samo narod naše. Kaže, ovo i kaže, čuj kako su je. Gledam, čovjek ima neki specifičan ton, duvan je, sviran je na fazona. Kao, zašto na tata kaže, zašto kažem ovaj tako svira? Sad tata ne može tako da svira i pusti, on kaže, ima nešto drugo, kaže, vidi ovdje kako je, kaže, ovaj čovjek kaže, druga što svira. Pa pusti, kaže, slušaj, kaže, truba toga, pa čujem ti, kaže, celo vreme sviramo zajedno. Pusti, čuje ovaj, znaš. I meni mi je bio interesan, posle Miles Davis mi puše, mi pušte, kaže, gledi kako electronic jazz, kako zvuče na truba sad. A, kaže, ja moram da napravim nešto, znaš. I onda neki den uzimao sam neki Denfer, znaš, onaj prigušivač. Stavim i probam malo. Kaže, može i tako da meši stilove, znaš. I ovaj kaže na Šukri, kaže, Šukri, abe, daj da napravimo nešto drugo, pa zora, daj da se imamo nešto muzika, da napravimo nešto i da se... Kaže, abe, Čale, znaš kako je? On kaže, hoće samo da svinemo na zvore, tako, kaže, mosti pusti Čale. Kažem, daj da napravimo i mi odjelno idemo na nekoj sobo, zajedno radimo. I kad su prvi put stari čuli mi šta smo radili, nekoj nimni aranžman, nimni čoček na druga fazona na rege. A, to, zašto tako zvuči? Tako nije ide. Nije ide tako. Nije dobro to. Kažem, zašto nije tako dobro, kažem, vidi kako interesantno. I počeli smo tako, tako, tako polako da metnimo na glavu za oca i za stric, za svi. I počeli su već da prihvatio kaj što treba i napravili su neki live video. Kod njega u dvor. Radili smo prvo, on grade kuća, prvo 500 tuli smo nosili svi i utepani smo. Da, svano. I posle na kraj kaže, imate večera. Kaže, hvala Bogu, cijeli dan smo radili da jedemo nešto. I radili smo kod njega i aj da pravimo sad onaj što smo svirali, live da pravimo. I počeli smo live da napravimo ovaj Taksim Dream, šta je. Kad su ga vidjeli svi, to, znaš kakvi pozitivna reakcija je imao. Taj za jedan dan je imao okolo 5000 podeljenost i ne znam koliko gledanost, nad milion. Kažem, znači, pravi put smo, ajde idemo dalje, tako, prošli smo i tako. Thank you.
To bili smo u Napoli u Teatru San Carlo sa Nina Di Nangelo i došao dirigent Champagnoli. Čovjek nas vio pišao note. I samo ja se gledam su nego i svoj, kaže, ajde da počnemo da sviramo i svi mene, turski mi kaže, sad ja ću ga, šta ćemo, mi ništa ne znam. Kažem, polako, polako, vidjet ćemo kako da završimo to. I sad mi je, znaš, kažem, nije stram, ali znaš, nekako ne se očeš da kažem, ne znaju nota, a ja, mi sviramo note. I onda, znaš kako sam radio, fore, znaš, mi, black muzičari koristamo kada nisu školovani, naprimjer note je do i mi pišemo dole B sa bukvima. To je si, ja pišem A. I sve sam pišao sa alfa B i oni kako počeli da svirali ovaj dringer. Kaže, ja znam ljudi 20 godini sa noti tako nema svirali. Kaže, vi znate, znači perfektno. Evo smo se spasili, kažem, dobro je. A do jutra do 7 sata su pišao samo bukve. Thank you.